Dobar dan svima. Sačekat ćemo malo da se svi priključe pa da onako i zvanično krenemo sa panelom. Izuzetno mi je zadovoljstvo što danas imamo jednu ovakvu izuzetnu gošću i evo sad sam baš razgovarajući sa njom rekao da je prvi put od kad uopšte serijal postoji kao takav da nam je neko gost ko nije sam preduzetnik. A sve to negdje iz razloga što smatram da vremenom ta znanja menadžmenta postaju sve važnija za same preduzetnike i da je jako važno osvestiti te neke stvari. I onda iz tog razloga odatle i naša gošća koja je zaista vrhunska u tom delu i stvarno mi je zadovoljstvo i želim da joj se zahvalim što je odvojila vreme da bude danas sa nama ovde. Već ste vidjeli iz najave da nam je gošća Marija Desivojević-Svetković, viša potpredsjednica Delta Holdinga. Marija, prvo da ti se zahvalim na odvojenom vremenu i da ti poželim dobrodošlicu ovde u Ja preduzetni klub. Hvala na pozivu i drago mi je da sam u klubu. Drago mi je da se upoznamo. Do duše sa nekima se sad nevidljivo upoznajem, ali i to je nešto. Pa da, korona nas je negde naučila i na ove neke stvari upoznavanja preko ekrana, ali mislim da se svi negde nadamo da ćemo uskoro moći ovakve stvari i uživo da priredimo. Pa evo, za početak, ja sam negde i rekao koja je tvoja trenutna funkcija, ali bih hteo jednim delom, obzirom da je to negde i praktika koju imamo kroz serijal, da čujemo malo negde o tvojoj prošlosti, školovanju i kako je došlo do toga da ti se danas nađeš na poziciji na kojoj jesi? Tako što se ringišpil zaustavio na toj stanici. Ja sam završila gimnaziju u Aranđelovcu, upisala matematiku u Beogradu na matematičkom fakultetu, jer sam jako volela podjednako matematiku i engleski, ali su mi onda mama i tata rekli da engleski imaju na kolarcu i da je možda bolje da čovjek ima neki zanat. Upisala sam računarstvo, to je bila 92. godina, tad je bilo jako teško upisati bilo šta od tehničkih fakulteta, još uvijek su to bili fakulteti na izuzetnoj ceni. Studirajući matematiku, odnosno računarstvo, zavolala sam i algoritme i software engineering i tako dalje, koliko to je u odnosu na današnje vrijeme bilo prilično primitivno, ali dovoljno da se zavoli ta nauka. I bila sam ubeđena da ću ceo život raditi kao programer. Već sam bila napravila plan da čim diplomiram, naučim dobro Oracle i da se specijalizujem za Oracle. I onda, znate kako kažu, vi pravite planove, Bog se smeje. Tako da, počela sam da radim kao asistent na fakultetu, upisala sam master, odnosno to je tad bio magisterski. I onda se slučajno dogodilo da je jedan profesor sa elektrotehničkog fakulteta pravio grupu studenta za neki rad koji je trebalo se uradi za neki Triple E magazin i trebali su mu i postdiplomci sa matematičkog. Ja sam upala u tu grupu, uradili smo neki sjajan projekat i ispostavilo se da smo dobili ponudu, da je profesor dobio ponudu da neke od svojih studenta uputi u Comtrade za pomoć. Oni su svake godine radili taj tehnički, kao veliki tehnički sajam na kom su prezentovali najnovije proizvode iz IT industrije. Profesor je dao nas nekoliko studenata za to i već, ja mislim, treći, četvrti dan tog događaja smo dobili ponudu da pređemo tamo da radimo. I bez mnogo razmišljanja, pošto su to vreme plate na fakultetu, verovatno kao i sada, bile izuzetno velike, ja sam tu ponudu prihvatila i u to vreme Microsoft nije postojao ovde u Srbiji. Dobila sam ponudu da u Comtrade osnujem tu grupu koja bi se bavila licenciranjem i legalizacijom softvera. Sećate se 90-ih kako je to izgledalo, odnosno početkom 2000-ih. I prihvatila sam taj posao. Onda sam došla prvi dan na posao i shvatila da ja nemam pojma šta znači reč profaktura, da nikad u životu nisam izdala nijedan dokument, da ne znam, da nisam nikad popunjavala Excel, iako bih vjerojatno umjela da ga napravim i tako. I onda to je bila prva prilika u kojoj čovjek shvati da ne morate uvek sve da znate unapred da biste nešto radili, da je u stvari mnogo zanimljivije, a verujem da to svi preduzetnici na kraju i otkriju, da je mnogo zanimljivije otkrivati stvari usput. I onda shvatite da je uz veliku želju i rad sve moguće naučiti i da nije teško.
Ja sam tamo ostala skoro 6 godina i vrlo sam ponosna na taj deo svoje profesionalne karijere, zato što smo tada uveli Microsoft u Srbiju. Oni su neposredno posle toga otvorili i kancelariju i the rest is history. Oni sad imaju, mislim, nekoliko stotina ljudi u Srbiji. Posle sam prešla u softversku firmu Spinnaker. Bila sam, to je bilo moje prvo direktorsko mesto. Bavili smo se aplikacijama, onim što je bila moja struka, ali sam nekako prešla u sales jer se ispostavilo da mi to dobro ide. Mm-hmm. I da ni ja nisam znala da imam talenat da radim u prodaji, posebno u toj vrsti prodaje gde je bitno da se klijent zadrži dugo vremena, gde se klijenti osvajaju sporo i i velikim trudom, ali onda i ostaju veliki broj godina za velike poslove. Odnosno, to kreiranje odnosa među ljudima koje danas u poslove je veoma važno, u većini poslova, vam je važno da imate zapravo odnos i ti odnosi zapravo kreiraju kvalitet posla, to je tako. Odatle sam dobila ponudu da vodim jednu mladu kompaniju koja se zvala Verano Investi, koja je gradila nekoliko objekata u Srbiji, da sam imala priliku da od samog crtanja projekta pa do otvaranja vodim projekat izgradnje Zira centra u Rooseveltovoj ulici. Takođe, jeli, posao za koji sam bila izuzetno kvalifikovana, naravno ništa nisam znala o tome, ali mislila sam da je to što sam u Compridu naučila, da radim sa timovima i da motivišem ljude i da umem da napravim dobar timski rad, dovoljno ispostavilo se da to bilo tako. I to je bilo okej, okay, a onda sam odatle postala preduzetnik, tako da nisam skroz slučajno danas ovde. Sa svojim dobrim prijateljem Srđanom Janićijevićem, koji to dobro napravio nekoliko fantastičnih startupa, kao što je Budi svoj čovek ili Housemeister i tako dalje, uletila sam u to da nas dvoje napravimo startup koji se zvao Asistel. To se tad nije zvalo startup, zvalo se preduzetnički biznis i to je bilo sjajno. To je bilo moje prvo iskustvo šta to znači biti one man show, i zato kad mi neko kaže da je preduzetnik, od mene ima samo najveće moguće poštovanje, jer sam tad naučila šta znači da jedna osoba bude sekretarica, kafe kuverica, HR, pravna služba, PR, prodaja, customer service i tako dalje. I shvatila sam koliko je to teško i koliko u stvari preduzetnici se ulaze u zaista nešto što je veoma teško i nepoznato. I taj naš poduhvat je bio sjajan i Srđan i ja smo super funkcionisali i danas smo fantastični prijatelji i ja pratim i podržavam i sve njegove startupe, on je čovjek sa fantastičnim idejama. Ali sam ja u sred tog posla dobila ponudu od gospodina Miškovića da dođem u Deltu, i to tako da biram šta ću da radim u Delti. Mm-hmm. Ja sam prvo tu ponudu odbila, ali onda posle jedno 2 meseca ubeđivanja s njegove strane, ja sam na to ipak pristala i evo, ispostavilo se da pre 13 godina nisam pogrešila. Prvo sam radila kao direktor proizvodnje hrane, opet oblast koju sam fantastično poznavala, od mlevenja žita i praljenja brašna do klanja svinja u juhoru. Ali opet se ispostavilo da umeće upravljanja ljudima i iskustvo u međuljudskim odnosima i sposobnost brzog učenja novih stvari su nekada, mislim, dovoljni da za nekih 6 meseci uhvatite osnovne konce, a da za godinu dana stvarno vladate materijom kojom se bavite. I 2012. sam postala potpredsjednik Delte i danas sam viši potpredsjednik i ja sam viši potpredsjednik za strategiju i razvoj, ali osim sektora za strategiju i razvoj, kod mene su i sektori za informacione tehnologije, za human resources, za korporativne komunikacije. Okay. I sektor za CSR i energetsku efikasnost. Tako da zapravo reklo bi se da u Delti rukovodim svim sektorima koji nisu direktno operativni. Dakle, i to je moj posao, da osim strategije i razvoja, sa druge strane vodim računa o svim ovim pratećim oblastima bez kojih posao ne bi mogao da postoji. Jasno. Ok, hvala ti puno na ovom pregledu. Mislim da je bilo svima zanimljivo da čuju jedan razvojni put i uopšte te neke stvari koje si rekla, koliko i ti na tim nekim početcima nisi znala. To mi je isto negde važno zašto i sve moje goste kroz serijal vraćam na početak, jer videti sad neke uspešne i razvijene firme deluje onako nedostižno. Isto tako kad sad kažemo nekom da si ti viša potpredsednica Delte, to isto deluje tako jako daleko i nedostižno, ali evo, mogli su bar ukratko da čuju kako taj put izgleda. I ono što ću ja evo samo još jednom da napomenem svima koji nas prati, naravno imate priliku kroz Q&A sekciju da postavite pitanja
neke stvari koje možda vas interesuju vezano za teme o kojima ćemo danas govoriti, a ja ću onda to preneti Mariji. Marija, spomenula si sad evo da je negdje ispostavilo se da ta motivacija ljudi i upravljanje timovima su bile neke dve ključne stavke koje su tebi dale mogućnost da pored toga što si rekla brzog učenja tih nekih novih stvari možeš da budeš uspešna u svom poslu. Šta su neke ključne lekcije koje si naučila vezano, recimo, ajde da se dotaknemo motivacije ljudi. Šta su možda neke ključne lekcije koje si naučila kroz svoj razvoj i koje bi možda danas mogla da podeliš sa nama vezano za tu temu? Prva lekcija koju naučite je da ono što motiviše vas ne motiviše drugi. Mm-hmm. I verujem da većina nas to nauči na teži način, tako što u prvo vrijeme pokušava sve ljude motiviše onim što je za njega motivacioni faktor. A u trenutku kada shvatite da su ljudi različiti i da svako ima potpuno drugačiju motivaciju i te neki unutrašnji poriv da nešto ostvari, da ostvari pre svega sebe, onda to postane za jednog menadžera mnogo lako. I mislim da posao menadžera danas i treba da se sastoji samo u tome da prepoznaje potrebe svojih zaposlenih i da na njih adekvatno odgovara. I da shvati da je zapravo svaka osoba koja rukovodi potpuno različita. Ja mislim da do sada nisam srela dve osobe koje se motivišu na isti način. To je težak posao zato što imate mnogo ljudi i što su neki ljudi motivisani stvarima koje nekad u tom trenutku ne možete da im priuštite, pa onda morate to da kompenzujete stvarima koji su im možda broj 2 ili broj 3 na listi, pa tako morate da znate koje su to stvari. Tako da to je težak posao, ali ako ga uradite kako treba, onda morate da imate uspjeh. Mislim, posao lidera nije da radi posao ljudi koji rade sa njim. Znači, posao lidera je da pronađe ljude koji svoj posao umeju da rade bolje od njega. I ja to često poredim sa poslom dirigenta. Dakle, dirigent u Belgijskoj filharmoniji sigurno ne svira violinu bolje od prve violine, niti svira klarinet bolje od klarinetiste. Ali je zato verovatno najbolji u tome da sve te instrumente sinhronizuje tako da oni daju savršen zvuk i fantastičnu muziku. To je posao lidera. Da nađe najboljeg violinistu, najboljeg klarinetistu i najboljeg timpanistu i da od tih 100 ljudi napravi fantastičan orkestar koji je uštimovan i koji radi ono što mu je posao. I kad lider shvati da sme da prepusti poslove drugima i da ti drugi budu bolji od njega, onda on postaje u stvari lider. Mm-hmm. Taj deo sad što si rekla, prepuštanja, to je negdje isto jako veliki izazov koji većina preduzetnika ima da delegira stvari. Koliko je tebi recimo kroz tvoj razvoj ajde da kažemo korporativnom svetu, bilo negdje teško da prepustiš neke stvari drugima? Ja mislim da svako ko kaže da mu to nije bilo teško, mora da laže. To je užasno teško. To je neverovatno teško, zato što naravno da kad imam novog čovjeka u timu i on sad treba da savlada neku novu aktivnost, i njemu će trebati sat ili dva ili dva mjeseca nešto uradi, a ja to mogu da uradim za 5 minuta, pa naravno ću ja da uradim za 5 minuta jer posao će tako brže da ide dalje. Oni ko ne shvati da je to put u propast, ima ozbiljne probleme. Znači, ljudi koji ne nauče da puste imaju kasnije u biznisu velike probleme. Dakle, mnogo je teško, ali onog trenutka kad shvatite da vi morate ljudima dati priliku da uče, a to mogu da rade samo ako rade i greše, i da morate da pustite da te greške prođu, koje vi ne biste napravili, ali vi morate pustiti te greške prođu da bi oni svoj posao naučili, vi ćete posle toga dobiti vrlo brzo ljude koji su bolji od vas. Ali ako to ne budete puštali, to je veliki problem. I isto kao sa decom. Mislim, meni je najlakše bilo kad su bili mali da im ja vežem pertle. Ali to bi značilo da im ja danas kad imaju 15 i 10 godina i dalje vezujem pertle, pa to je medveđa usluga, to ne treba ja da radim. I u jednom trenutku morala sam da sedim i čekam 15 minuta dok one nevešte ručice vežu pertle. Da bi oni to naučili. Isto je na poslu. Isto. Morate da pustite. Teško je, stavite ruke u džepove i grizete se za usnu i sve, ali trpite, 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 jer znate da će to da da velike rezultate. U suprotnom, dovešćete se u situaciju da vi sami radite sve, a svi znamo da ovdje samo jedan čovjek može da radi sve. Dovešite situaciju da radite sve i da sve radite sami, a da ljudi oko vas zapravo samo statiraju i ne doprinose. Na kraju oni koji su dobri će otići, jer niko ko je dobar ne želi da radi u takvoj kompaniji, a ostaće samo oni koji su nesposobni, koji se kriju iza vas, a to je za vaš posao smrt.
Mislim da je, evo sad, baš ovo o čemu smo razgovarali negde dobro da povežemo sa nečim što se upravo i desilo u Delti pre negde 7 dana ili tako nešto. Bilo je zvanično saopštenje i kompanije i gospodina Miškovića da se povlači iz operativnog poslovanja, da će da pređe u upravni odbor, da bude predsednik upravnog odbora. Pa bih hteo, ako možeš sad negde čisto da približimo kako to izgleda što se korporativnog upravljanja tiče unutar same kompanije kao što je Delta. Hoću, prvo ću da vam kažem zašto smo to uradili. Mi smo inače tu odluku i konstrukciju kompletno napravili još prošle godine. Zato što je to mnogo važno za firme na našim prostorima. Prvo, da se razumemo, nismo mi u Srbiji izmislili privatne firme. Verovatno znate, u Nemačkoj dan danas najveći broj firmi su porodične firme. I tako isto u Italiji i tako dalje. U Zapadnoj Evropi to veoma raširen koncept. U Americi su sad već više listirane, ali u Zapadnoj Evropi imamo mnogo porodičnih firmi. Ali mi u Srbiji imamo porodičnu firmu u kojoj gazda radi sve. Onda ako su deca dovoljno pametna, on odmah gurne i decu u posao, pa onda rade oni deca i eto, to je biznis. Ali takav biznis nema potencijal da mnogo raste i da se mnogo širi. I ozbiljne porodične kompanije ne izgledaju tako. Kod nas je, jeli, privatan biznis relativno mlad, u većoj meri, znači nastao je tek krajem prošlog veka i mi još mnogo toga moramo da učimo. I mi smo porasli u veliku kompaniju, zaista veliku kompaniju, koja, mi tu uvek volimo da kažemo, pre svega pripada bankama, ne pripada porodici Mišković, već bankama kojima smo dužni nekoliko stotina miliona. A te banke, kao i svi naši međunarodni partneri koje predstavljamo ovde u Srbiji, ima ih preko 20, su počeli da postavljaju pitanja, jer oni kažu, vi ste vlasništvo jednog čoveka, on upravlja kompanijom, on ima godina koliko ima, kako mi vama da damo kredit ili ugovor na narednih 10 ili 20 godina kad mi ne znamo šta, njegova deca ne rade u kompaniji, šta će za tom kompanijom biti. I to su potpuno legitimna pitanja, a mislim da su to pitanja koje treba i sam vlasnik kompanije da postavi sam sebi, ne mora da čeka banke i partnere da mu ih postavi. Onda smo mi u kompaniji interno, za nas ovo nije neka velika promjena, jer on zaista, naš predsjednik kompanije se nije bavio operativnim poslovima već 10 godina unazad, ali jeste bio tu svaki dan i jeste bio na papiru predsjednik kompanije. Mi smo naučili da radimo bez njega, nažalost, na ružan način, kad je on bio u zatvoru 7 meseci. Mi smo tih 6 meseci, tu prvu polovinu 2013. imali istorijski najbolji rezultat Delta ikada. I pokazali smo da bez njega možemo da radimo. Ali to je jedno, a drugo je ono što gleda compliance manager u BMW-u tamo u Minhenu, koji nikad u životu nije ni bio u Srbiji i ne zna ko smo. I zbog toga smo prošle godine seli i napravili jednu organizaciju koja će više odgovarati onome kako mi inače interno funkcionišemo. Dakle, predsjednik se ne bavi operativnim poslovima. Njegov posao je da kreira viziju, naravno uz našu pomoć. Njegov posao je da pomaže u nekim strateškim stvarima koje su njemu interesantne. To su najviše mladi ljudi jer se on time zaista veoma strastveno bavi i selo, naravno. A mi smo postavili upravni odbor upravo onako kako on i izgleda u našoj kompaniji. Svaka je mi već, ne znam, od kad sam ja u Delti, svake srede imamo naš board koji izgleda onako kako sad izgleda izvršni odbor kad pogledate na našem sajtu. Tako da za nas interno ovo nije bila promena, ali smo želeli da eksterno veoma javno razglasimo i jasno i glasno da bi naši svi oni koji su, ono što se kaže u engleskom, stakeholderi, razumeli na koji način mi radimo. Mislim da smo to dobro uradili i mislim da smo dobro radili za Deltu, ali mislim da je taj predsjednikov potez veoma dobar za poslovnu zajednicu u Srbiji i za druge vlasnike biznisa, da im pokaže da je to u redu, da se posao prepusti profesionalcima, da se tako produžava životni vek kompanije, da ne možete uvek da se kladite na to da su vaša deca, da žele pre svega da rade to čime se vi bavite, da ne možete uvek da računate na to da će vaša deca biti fantastično uspešna i da je nekad u stvari uvek bolje staviti posao u ruke onih koji su profesionalci. Ako ih na ispravan način motivišete, oni će uvek vašu kompaniju osjećati kao svoju, tu razlike neće biti. Njegovo pomeranje ka upravnom odboru ima potpuno smisla. Upravni odbor je taj koji postavlja izvršni odbor, upravni odbor je taj koji određuje smer u kome će se kompanija kretati, daje viziju i tako dalje. U upravnom odboru smo i mi viši potpredsjednici sa njim, tako da smo i također sada i njegova deca koja se po prvi put uključuju na bilo koji način u poslovanje Delte. Imaćemo i strance u tom upravnom odboru od sledeće godine, tako da hoćemo da pokažemo da ono što se zove korporativno upravljanje,
i što po definiciji moraju da imaju kompanije koje su listirane na berzama, je moguće i u kompanijama koje to nisu, ali koje razumeju važnost postojanja takve vrste upravljanja u današnje vreme, jer je to na taj način vi dajete sigurnost svima oko sebe. Dajete sigurnost svojim finansijerima, dajete sigurnost svojim partnerima, dajete sigurnost svojim zaposlenima, zato što i mi imamo 4.500 zaposlenih, ne sede svi oni svaki dan sa predsjednikom pa da znaju šta on misli, kako osjeća i kako se osjeća i da li je zdrav i tako dalje. Tako da na ovaj način svi stakeholderi dobijaju sigurnost, a mi mislimo da smo na taj način osigurali budućnost Delte i da ako nastavimo ovako da radimo, više neće biti bitno ko je taj jedan krajnji vlasnik kompanije, nego je uvek bitno ko čini izvršni odbor, odnosno ko pravi rezultate u kompaniji. Mm-hmm. Super, hvala ti baš ono što si ovako detaljno ovu temu negde obradila i pojasnila. Mislim da ćemo, pogotovo ovo što si rekla, mi smo mlado tržište gde su kompanije stare 30 godina i tek dolazimo negde u ovu fazu tranzicije sa generacije na generaciju, i mislim da je veliki izazov ne samo za te porodice, nego uopšte za našu državu Srbiju. I jedna ovde stvar koju si rekla, koja je isto vezana negde za budućnost i same Delte kao kompanije, i rekla si da je to jedna od tema koju će gospodin Mišković da se posveti, ima veze i sa pitanjem koje je postavljeno od strane Milana Trbojevića, koji želi da zna kako rade na razvoju karijere zaposlenih unutar Delte, dakle kako radite. Kaže da je sadašnji direktor Ana nas rekao da je bio na školovanju o trošku kompanije, a prethodno je bio na nižoj poziciji u Delta Maxiju. To navodi kao neki primer, ne znam da li je tačna informacija ili ne, ali eto, baš taj deo, obzirom da si rekla i o budućnosti kompanije, to svakako je budućnost kompanije, razvoj ljudi, pa da nam malo približiš kako to kod vas unutar kompanije izgleda. Hoću, vrlo rado, ali ću prvo da počnemo odatle kako nalazimo ljude. Dakle, mi imamo u firmi, da se fino izrazim, zabranu zapošljavanja ljudi sa iskustvom. To radimo veoma retko i izvršni odbor mora da odobri takvu vrstu zapošljavanja. Mi zapošljavamo u našoj kompaniji ljude bez iskustva, u stvari ljude koji su tek izašli sa fakulteta. I to radimo kroz ovaj naš program Mladi lideri, gde svake godine primimo između 20 i 60 ljudi koji nam se pridruže. I prošle godine smo primili 60 ljudi u ovaj program i to su ljudi koji nemaju radno iskustvo. Zašto? Zato što neka ljudi dođu sa radnim iskustvom, ali ono što je, a radno iskustvo se brzo stiče, ono što je problem je što često dođu sa pogrešnom korporativnom kulturom. Ne pogrešnom, samo različitom. Možda je u toj drugoj kompaniji ta kultura bolja, ali dovoljno je da bude dovoljno različito, oni ne mogu da uhvate našu korporativnu kulturu, a nama je to mnogo važno. Ovako kad dođu sveži, puni entuzijazma, puni želje da osvoje svet, što je fenomenalno, uglavnom ne znaju ništa i ti mladi ljudi su fenomenalni. Oni bukvalno za godinu dana postanu kod nas menadžeri. Kod nas, mislim da rekord drži jedan mladi lider koji u januaru došao u firmu, u septembru postao generalni direktor Danubiusa, kompanije koja ima 120 zaposlenih i 25 miliona prometa. Znači, mi tako ih dovodimo u firmu, a sad kako od njih pravimo kadrove. Školovanje, naravno. Rajko Mandić, koji je sada CEO Ananasa, je nekad davno radio u Delta Maxiju i nije bio CEO Maxija, a bio je na Harvardu na njihovom management programu 3 meseca. Ja, otkad sam došla u Deltu, ja sam bila na Harvardu, bila sam na Whartonu, bila sam na Oxfordu, bila sam 2 puta na Kolumbiji. Dakle, mi svi imamo potpunu, ne samo slobodu, nego smo podstaknuti da biramo školovanje za koje mislimo da je za nas dobro. I kompanija nas u tome podržava i šalje nas na ta školovanja. E sad, ima i drugi način kako ljude obrazujemo, a to je imamo vrlo razvijen sistem internih obuka, jer u našoj kompaniji rade ljudi koji imaju ozbiljno iskustvo, imaju šta da prenesu na razne teme, tako da mladi ljudi u kompaniji imaju sve vreme, tokom godine mi non stop radimo te obuke, onda oni to pohađaju. Imamo domaće obuke, sarađujemo na primjer dosta sa Srđanovom Okrogorskom školom menadžmenta, mnogo naših ljudi ide tamo na školovanje, tako da kad neko u našoj kompaniji traži da se negde doškoluje, mislim da nikada nije dobio odgovor ne. Tako da stalno ulaganje u ljude je moranje, inače
mislim, znate kako je rekao jedan biznismen kad su ga pitali kako toliko ulažu u ljude, a onda oni nekad i odu. On je rekao, pa ja moram da ulažem, iako oni odu, jer druga opcija je da ne ulažem i da ostanu. Znači, ulažete u sve, pa sad ako neko ode, šta da radimo, otišao je, ali mnogo je gore da ne ulažemo ni u koga i da oni ostanu tako neuloženi. Mislim da je jako važno da se u ljude ulaže i još jedan način na koji oni najviše rastu, to je što ih to stavljamo na visoke pozicije i znamo mi da se mi nekad i pređemo i možda je to nekad i prerano i možda je to nekad za njih previše, ali ispostavilo se u najvećem broju slučajeva da je u stvari, da oni u stvari sjajno koriste te prilike. Mm-hmm. Sjajno koriste prilike kad ih stavite. Mi smo na Interkontinentalu Ljubljana za glavnog arhitektu na projektu stavili devojku koja je te godine stigla u Mlade lidere sa arhitektonskog fakulteta. Nije imala nijedan projekat u životu pre toga. Onda je radila Interkontinental Ljubljana i kad je to završila imala je veći projekat nego mnogi ljudi posle 20 godina rada u birojima. Tako da mi mm-hmm. mislimo da je to super način da oni rastu. Evo, Milan se zahvaljuje na odgovoru, kaže da je pravi odgovor. Zanima me sad, pored tog dela edukacije, postoji li neka vrsta možda mentorskog sistema koji je uspostavljen unutar kompanije? Da, postoji. Za to je zadužen HR i postoji razvijen mentorski sistem o kome ja ne znam da vam kažem detalje jer nisam učestvovala u razvoju. Sve što znam je da svake godine dobijem i želim. Ali, dakle, svaka mlada osoba u kompaniji ima mentora koji se sa njom. I sa svakim se radi na vrlo individualnom nivou, dakle, nemamo, to znam sigurno, znači nije da ja moram svake nedelje u toliko sati da se vidim na sat vremena sa nekim. Također znam da je pravilo da se za mentora ne uzima direktan šef, jer to i nema mnogo smisla. Znači, mentori se uzimaju dijagonalno ili vodoravno, ali ne vertikalno. I još uvijek je taj program takav da se mi slobodno dogovaramo o formi tog mentorstva i kako se viđamo i kad se viđamo i da li se čujemo telefonom ili se dopisujemo i koje probleme rešavamo zajedno i tako. Tako da to za sada dobro funkcioniše. Ne znači, ne može da se unapredi, ali za sada važno je da postoji i važno je da to radimo. Reci mi, zanima me sad kad govorimo možda i o mentijima i uopšte o saradnicima koje ti biraš, obzirom da si rekla da gledaš negdje ulogu lidera kao dirigenta koji nije najbolji violinista, ni najbolji harfista, ali kako biraš violinistu i harfistu? Šta su neke stvari koje su tebi važne, vezane kod njih? Saznala sam pre 2 godine da postoji neki forum studenata Beogradskog univerziteta gde se oni, ili već svih univerziteta, gde se oni prepisuju na temu našeg konkursa Mladi lideri. I onda je neko napisao na tom, neko je pitao, pošto ja radim poslednji intervju, nama se prijavi nekoliko hiljada i HR uradi selekciju do poslednjih 100, tih poslednjih 100 intervjušem ja. I onda je neko tamo na tom forumu pitao da li neko zna da kaže šta treba meni da se kaže, kako treba. I onda je jedan napisao, ona gde god ide kaže da govori da gleda da li ljudi imaju sjaj u očima, stavite kapi u oči. ja tako biram ljude, doduše ne računaju se kapi, nego kad vidim da neko stvarno ima u stomaku tu nenormalnu želju da uspe, da ima taj neki drive iznutra da sebe ostvari, da postane najbolje što može u životu kad ima makar malu mrvicu onoga što je Jordan radio. Tako biram. Inače, u kancelariji imam veliki poster Jordana, tako da to je to je čovjek koji je pokazao šta treba da uradite ako u nečemu hoćete budete najbolji. Ne samo da od sebe napravite nešto što niko nikad nije video, nego da bi postao najbolji, on je morao i od svih oko sebe da napravi najbolje verzije njih samih, što je mnogo, mnogo teže nego samo da menjate sebe. Tako da sjaj u očima, velika želja. Nikad nisam pitala šta su završili, s kojim prosekom, to me uopšte ne interesuje. Znači, mogu da završi šta hoće, ako on ima želju, da on će da zgazi sve i da postane najbolji u onome što radi. I to je jedino što me interesuje. I s tim u vezi vrlo često se ispostavi na kraju da sam izabrala sportiste koji su se bavili ozbiljno sportom. Sad uglavnom su klinci u Americi, igraju košarku, veslaju i tako dalje. I ispostavi se verovatno slučajno, jer ja to ne znam, da svi imaju tu pobedničku crtu u sebi i da ih prepreke vrlo malo zanimaju. To mi je super. Kad smo već kod Jordana i sporta, za one koji možda ne znaju, eto, da se dotaknemo i tog dela tvoje ličnosti uopšte. Ti si neko ko je jako aktivan.
kao sportista i ne znam da li to uopšte prava reč da opiše to što ti radiš vezano za Ironmana. Za one koji ne znaju, nek pogledaju šta sama trka predstavlja. Dakle, ako se ne varam, tu je negde 4 km plivanje, 18 je bicikla, ne, 180 bicikla i 42 km, znači maraton na kraju. I sad me zanima prvo odakle taj poriv kod tebe da radiš tako nešto. Pa ja mislim to kod me je bila kriza srednjih godina. I pošto nisam trenutno imala para za Porsche, ja sam počela da trčim. Ne znam, vjerojatno čovjek u nekom trenutku u životu, posebno ako radite mnogo i teško i naporno, treba vam neki ventil i treba vam nešto da ćete da sebi pokažete da posao jednostavno ne može da bude jedino u životu što vas drži. Naravno da porodicu tu ne računam, porodice osnova svega i ona se podrazumeva. I onda sam ja počela da trčkaram. Neki moj trener u teretani mi rekao da nema šanse da žena od 38 godina trči polumaraton i onda sam ja počela polako da trčim i posle 6 mjeseci istrčala polumaraton. Danas mislim da imam pola sata brže vreme od tog što mi je rekao da ne mogu. I ispostavilo se da verovatno sam i rođena sa nekom predispozicijom da mi to okej ide. I eto sad 10 godina kasnije iza sebe imam i Ironman i major maratone, sad ću u oktobru trčati Boston i tako. To je postao veliki i važan deo mog života. Mislim, pričali smo pre uključenja da si se ti profesionalno bavio sportom kad je trebalo. Ja sam u to vreme gulila klupu i čitala knjige. Onda sam kasnije shvatila da je sport u stvari veoma važan i da zaista nema zdravog duha bez zdravog tela, da je to mnogo važno i da nam u nekim godinama, kad nas zaista sa svih strana, koliko god nam je posao zanimljiv i zabavan i dobar i koliko god imamo divnu porodicu, ipak su to na neki način stvari koje nas u životu opterećuju. I da je stvarno lepo imati nešto što daje priliku da čovjek pokaže sebi šta se može da se dokaže, ali pre svega da ima taj neki svoj ventil i vreme samo za sebe dok trenira. I ne znam šta vam kažem, ko nikad nije prošao kroz cilj, teško mi je da opišem, ali jednom kad prođete kroz cilj bilo koje trke, onda se potpuno na to navučete i onda više nema nazad. Je li bilo nekih lekcija iz sporta koje si uspjela posle na posao da primeniš? Mnogo lekcija. Ima mnogo paralela. I ajde sad ne ovaj sport kojim se ja bavim, ali iz timskih sportova su paralele stvarno očigledne. Tu nema priče. Mislim, sećam se kad je Duško Vujošević pričao da dobar tim prvo nauči da prihvata greške drugih. Onda sledeći nivo je da uspe da te greške ispravlja, a da najbolji tim uspe da greške drugih shvati kao svoje greške. I to je u poslu isto tako. Kad imate tim koji nešto radi, dok taj tim ne nauči da i greške drugih shvata kao svoje greške, taj tim će biti manje efikasan. Što se tiče individualnog sporta, mislim da je više taj moment mentalne snage i uopšte tih priprema. I vi kad se spremate za tako veliku trku koja je dugačka 220 km i koja traje 12 do 17 sati, zavisi koliko ste spremni, to je stvarno ozbiljna priprema na sve načine, a onda dok ste u toj trci, traži se fantastična mogućnost prilagođavanja okolnostima. Isto kao u biznisu. Dakle, ja sam sebi, ajde da skratimo, da nije Ironman nego maraton i sad ja to trčim 3,5 sata, ja sam sebi odredila da ću ta 3,5 sata trčati jednim ritmom. I sad ja sam to odlučila i napisala i spremila se i sad dođem na maraton, a ono umjesto 15 stepeni 30. Pa ja ne mogu otrčiti ritmom jer ću dobiti srčani udar posle pola sata. Dakle, ja moram automatski da prilagodim svoj ritam vremenu. Onda došla sam na maraton, pljušti kiša. Po takvoj kiši ne može se trči. Ili je na maratonu tolika guža da bukvalno ne možeš ni da hodaš između onih ljudi, a kamoli da trčiš ritmom koji si zacrtao. Isto je sa poslom. Mi smo napravili neku strategiju i neki plan i sad smo krenuli u izvršenje tog plana, ali to se ne radi u vakumu. Postoje okolnosti, postoje zaposleni u timu, postoji konkurencija, postoji regulativa, postoji milion stvari koje vas teraju da vi zapravo dok to sve radite, sve vreme morate da se prilagođavate da biste na kraju stigli do cilja. Jer ako idete tvrdoglavo samo onako kako ste na početku zamislili, teško da će to da vas dovede do cilja. Reci mi, kroz tvoju karijeru, onako čuli smo da si često ulazila u nepoznato,
i prihvatala te izazove, je li postojala nekad kod tebe sumnja ili strah u to da li ćeš moći da se izboriš sa nečim, šta god to bilo? Uvek. I postoji danas. I sa svakim novim projektom, ali to samo ja znam. I evo sad vi. sa svakim novim projektom je tako. Evo sad smo krenuli u Ananas. Svaki dan pomislim, Bože, u što smo se upustili, šta je ovo? Milijarda, znači svaki dan to su hiljade problema. To je, ali onda mi sednemo i onda tu je super naš predsjednik Miško koji će vam kaže, pa ljudi, da je prosto, ne biste vi to radili, i čovjek je u pravu. Da je nešto, ako je nešto prosto, to onda svako može da radi. Onda kaže, ako je teško, ako treba mnogo svega, mnogo truda, mnogo pameti, mnogo znanja, mnogo rada, pa to je posao za Deltu. I tako i ja gledam na to. Računam sad, već imam i dovoljno godina i dovoljno iskustva da kažem, ok, ako ovako teško, valjda iz nekog razloga to treba ja da radim. Ali nije lako. Nije lako. Ranije je bilo još teže, jer sam stalno mislila, Bože, kako će ovo, ali izgleda da sam imala tu neku hrabrost da kažem, ok, ja ću to da radim, pa vidjet ćemo gdje ćemo da... Mislila sam da mi je entuzijazam dovoljan, u stvari ispostavilo se da i jeste tako. Reci mi, kako danas tvoj dan izgleda? Većina ljudi prvo nije imala priliku da bude unutar velikih kompanija kao što je Delta i možda i nemaju jasnu sliku toga šta tvoja pozicija podrazumeva, pa da probamo malo to da približimo. Pa ništa, ujutru stavim šlem, uzem protivpožarni aparat i krenem. Gasi. Da, gasi. Pa mislim, ja to i kažem svojim saradnicima. Moj posao je da vaš život učinim lakšim i da vam pomognem da vi svoj posao radite najbolje što možete. To je moj posao. Moj posao je da uklanjam prepreke, da spajam ljude, da bi zajedno uradili neki posao bolje i da im pokažem zapravo gde mi to idemo. Da im pokažem to ono što zovemo vizijom, znači tu neku tačku u budućnosti na koju mi želimo svi da stignemo, da im objasnim koja je njihova uloga u tom putu do te tačke i da im objasnim gde je tu njihovo mjesto i šta će tu za njih biti, what's in there for them, znači šta je tu za njih dobro i šta je, zašto oni treba tu da budu. Mislim, moj radni dan počinje vrlo rano, zato što uključuje i trening koji je već u 6 ujutru, ali onda u kancelariji sam malo pre 8:30 i pre podne imam sastanke, skoro svaki dan, trudim se samo da petkom nije tako, to su sastanci bez prekida, znači od 9 do negde 1, a onda u to vreme ručka, organizujem uvijek neki poslovni ručak i onda popodne moram da bude mama, onda sam mama, ali mama koja, pošto su moji dečaci sad već veliki, popodne odradi sve mailove dok oni rade nešto drugo i tako. Tako da ja nemam, kad bi se sabrali sati koji sedim u kancelariji, to nisu nije mnogo sati, ali kad se saberu sati koje radim i onda to mnogo. Ja mislim da ljudi ako hoće da budu uspješni moraju da rade pod znacima navoda sve vreme. Ne možete vi da ostavite posao u kancelariji, dođete kući i posla nema. Bar ja to nikad nisam umela. I zapravo najlepše ideje za posao mi se javljaju u trenucima kad ja nisam u kancelariji ili kad kucam na mail. I onda, ja mislim, ko mnogo radi nema vremena da misli. Ako mora da se ima vreme i za mišljenje, a ne možete da mislite ako sve vreme ste zatrpani poslom i radite pešački posao. Koliko si danas, recimo, ajde da to tako kažem, škrta sa svojim vremenom i kako određuješ prioritete, recimo, na kom ćeš sastanku da budeš, na kom nećeš, sa kime ćeš da se vidiš ili ne? Pa, mislim, prioriteti su kod nas organizacijno vrlo jasno postavljeni, tako da ja ne moram time mnogo da se bavim. Dakle, mi imamo vrlo specifičnu organizaciju, imamo i projektnu organizaciju, tako da ja sam na sastancima, recimo sad za Ananas, na svakom steering komitiju jednom nedeljno sam tu i to pratim. Nadam se da kad Ananas krene i kad to postane operativno i bez problema, što neće biti skoro, da neću morati više svake nedelje. Vrlo je jasna struktura sastanaka na kojima se, makar interno u firmi, nalazim. Što se tiče eksternih, pošto je moj posao i komunikacija sa svim našim partnerima i svi naši inostrani odnosi poslovni, znači kada imamo važne goste iz inostranstva, velike kompanije i tako dalje, to su sastanci koje ja i organizujem i vodim. Također svi naši sastanci van Srbije, to je to. A
olako sa poslovnim partnerima i to imam pravo da biram kom je simpatičniji i s njim se više vidim. A ima nekih sastanaka za koje se psihički pripremam nekoliko dana, ali verujem da je tako svima nama. Ne možete baš uvijek da birate svakog s kim ćete da se sastanete. Reci mi, taj neki prelaz iz menadžera u lidera, kad se desi u tvojoj karijeri, šta su bile neke stvari koje si morala da menjaš kod sebe i šta su možda bile neke osobine koje si morala da stekneš i naučiš? Prvo, ja nemam pojma kad se to desilo. Ja sam samo jednog dana shvatila da se to desilo, ali da li se desilo godinu dana pre toga ili 3 godine ili 6 mjeseci, ja i dan danas ne umem to da definišem. Verujem da je tako kod većine ljudi. Ali mislim da je drastična razlika broj jedan u delegiranju, dakle u spremnosti da se posao pusti drugima, broj dva u veoma, veoma pažljivom posmatranju i slušanju, dok ste menadžer mnogo više vremena provodite u pričanju i vrlo malo u slušanju. I mislim da samo oni koji nauče, i to mi je, evo odmah da kažem, bilo i najteže, jer smo svi mi navikli da pričamo i najbolji ilustracija za to vam je najbolja kad se upoznajete sa nekim, ja kad god se upoznajem, ja samo čujem da sam ja rekla Marija. A šta je ovaj drugi rekao, pojma nemam, pa posle moram da pitam kako se beše zove ovaj čovjek. Tako da mora da se nauči da se sluša, da se posmatra. Morate naučiti da nekad sedite u ćošku i da posmatrate jedan tim i tu dinamiku tima bez da namećete svoje mišljenje, da naučite da pustite ljude da govore svoje predloge i da shvatite da su nekad ljudi ne osjećaju se dobro što ste vi tu i onda neće ni da kažu sve kako misle, jer misle ćete možda da ih poklopite. Još jedna važna stvar koju lider mora da zna je, i to mora da se koriguje, jeste da kad ljudi razgovaraju, znači sa svojim pretpostavljenim koji je lider, oni njegove predloge shvataju kao naredbe. Iako vi nikada niste mislili da to bude naredba, iako ste dali predlog iz najbolje namere da nešto predložite da se razmotri, nažalost, psihologija je takva da ljudi najčešće to shvataju kao naredbu, odlaze i izvršavaju to što ste vi samo predložili. Tako da na mestu lidera morate da budete veoma oprezni kad govorite, šta govorite, u kom trenutku, da ne biste ugušili svoje ljude i da ne biste doveli do toga da oni zapravo rade ono što misle da vi želite, što takođe nije dobro, onda pogađaju. Tako da teško je to sve pustiti, ali kad jednom to uradite i kad se na to naviknete, to je zapravo mnogo lepo, jer onda imate neverovatnu priliku da gledate kako ljudi pored vas cvetaju i rastu i postaju fantastični mladi menadžeri, lideri koji, ako imate sreće, od vas uče šta to jedan dobar lider treba da radi. Mm-hmm. Kad smo već kod učenja, koliko danas vremena ti posvećuješ edukaciji? Mnogo. Pošto sve što više saznajem, sve više shvatam kako ništa nemam pojma. Mm-hmm. I nisam prošle godine bila nigde zato što nije moglo da se putuje ni ove, ali verovatno će da bude Kolumbija ili Wharton sledeće godine. Čitam stalno knjige koje su ili direktno biznis knjige ili vezane na neki način za ono što je bitno u biznisu. Učim od svojih mlađih kolega. Učim svaki dan, slušam sve što mogu na internetu, idem stalno, imam neke dve velike svetske konferencije na koje stalno idem i gde slušam najveća imena današnjeg biznisa i tako. I mislim da nikad čovjek ne može da nauči dovoljno. I da zapravo dok smo živi moramo da učimo i da tu zaista nema granice šta se možemo da naučimo i da postanemo bolji u nečem. Mm-hmm. Šta smatraš da su neke tvoje ključne osobine koje su ti omogućile uspeh kakav imaš danas? Pa sad to znaš kad čovjek to kaže, sad ispreći da se hvalim, ali ajde da probam. Prvo, fanatična samodisciplina. Mm-hmm. I razmišljala sam, izgleda da sam to dobila kroz gene, jer otkad znam za sebe sam izuzetno, izuzetno disciplinovana. I mislim da je ta disciplina veoma važna, zato što vam onda omogućava da ono što se zove delayed gratification i omogućava da budete dovoljno disciplinovani, vi ste postigli veliki uspeh na kraju i da ste spremni da neke manje stvari žrtvujete da biste dobili neku veliku koju želite. I od uvek sam bila vrlo disciplinovana i onda mi se s godinama to samo razvijalo, onda je to sport, mislim, na finalno razvio kod mene. I druga stvar je to što sam avanturista i sve volim da probam i da vidim, mm-hmm, i da upoznam i mislim da imam prilično razvijenu socijalnu inteligenciju, da mi to pomoglo u mojoj komunikaciji sa ljudima, kako sa poslovnim partnerima,
klijentima, tako danas sa ljudima sa kojima radim i sa svojim timovima, tako da, eto, te tri stvari. Mm-hmm, ok, super, znam da nije onako teško, lako proceniti sebe i deluje možda nekad nezahvalno, ali trudim se stvarno eto, da i kroz serijal pitam ovo sagovornike, da čujemo šta su te neke stvari koje su možda im pomogle da budu tu gde jesu ili da su možda morali neke stvari da... Da, recimo, jesi morala, šta je možda neka osobina koju si morala da eliminišeš kod sebe kroz neki period svog života? Osim što morala naučim da slušam bolje, a da ne pričam stalno ja, mislim da sam to uspela da rešim. Postoji mnogo stvari koje još uvijek nisam uspela da rešim. I mislim da svako od nas mora da bude iskren prema sebi i da shvati u kojim stvarima nije dobar. Ja i dalje imam i radim na tome zaista, ali čovjek kada postane svestan, to je već pola posla. A često pretpostavljam da svi oko mene se osjećaju slično kao ja i znaju sad tu šta mi radimo i da ja ne moram jedan na jedan sa svojim zaposlenima da često komuniciram i da im kažem ti si super. Ti. Jer ja mislim da oni u svakodnevnom poslu hvataju moje vibracije i shvataju da sam ja super zadovoljna njima, jer imam taj immediate feedback i kad god nešto ne urade, nešto zaista što nije u redu, ja to odmah uvek kažem i uvek odmah pohvalim kad je nešto dobro i nekako sam mislila da je to dovoljno i da će ljudi iz shvatanja tih sitnih stvari razumeti da sam ja njima u timu. I onda shvatim da to zapravo nije tako i da ne pretpostavljam da on šta ja mislim, nego da im kažem. Mm-hmm. Ok, izvini, molim te, malo mi je veza zablokirala, nadam se da se sad čujemo. Vezano za, samo trenutak, Stefan Trbojević ima pitanje, kako se odnositi prema zaposlenima, strogi profesionalan odnos ili prijateljski? Jesi me čula, Marija? Jesam. Aj, pročitala sam ovdje pitanje. Jesam, pročitala sam. Ja, pošto sam došla iz IT sveta, to je bio moj prvi posao, ja sam tamo gde smo svi sjedni sa... Ne morate da svoj... kako to sad da kažem, da ne treba ono što vam piše na vizit karti, da vam to što ja nekog ću oteram da mi govori vi, nije baš najbolji način da steknem autoritet. Vanjem i velikim znanjem i zalaganjem i radom i meni je ostalo to iz IT-a i moram da priznam da u Deltu kad sam došla to nije bila takva kultura i strašno sam ponosna na to što smo u posljednjih 12 godina to uspeli da promenimo. Dakle, nema potrebe da na nekog vičete, nema potrebe da usiljeno persirate jedni drugima, nema potrebe što da budem stroga. Ja i prema svojoj deci skoro nikad nisam stroga, ali vi možete na vrlo blag način da otpustite čoveka. Mislim, to što ne morate da budete strogi. I na vrlo blag način da saopštite vrlo neprijatne stvari. I to ako ste sa osobom na ti. I s druge strane, možete budete na vi koliko hoćete, ali ako ne umite na pravi način da iskomunicirate ono što je bitno, džaba vam to što ste na vi. Tako da ja ne glasam za to strogo. Ja mislim da se autoritet gradi na drugi način i volim da mislim da ljudi koji sa mnom rade prihvataju moj autoritet koji nije došao iz toga što meni piše na vizit karti i sad već iz toga koliko imam godina, nego iz toga kako se ja prema njima ophodim i iz toga kako svi zajedno radimo. Mislim da je jedini način da zaradite poverenje taj da ga ljudima date. A ako ste na distanci, strogi i tako dalje, od toga nema ništa. Takođe, još jednom ponavljam, to što je neko ljubazan, nasmejan i na ti, ne znači da neće da vas počisti prvom prilikom ako stvarno to zaslužujete. Te dve stvari ne moraju da idu jedna s drugom. Kad govorimo o kompanijskoj kulturi, negde jedna tema koja se po mom negde onako utisku tek polako osvešćuje ovde koliko je važna. Kad govorimo o kompanijskoj kulturi Delte, šta su neki temelji na kojima ona počiva?
To je vrlo zanimljivo pitanje. Prvo, Delta je mnogo velika i ne bih rekla da ima samo jednu kompanijsku kulturu. Jer u sistemu Delta se nalazi poljoprivredno gazdinstvo u Apatinu koje je i geografski veoma udaljeno od kompanije i da ne pričam i po tome šta radi i kako radi. U Delti se nalazi Juhor koji je mesna industrija. Mislim da mi imamo više kompanijskih korporativnih kultura. Naravno da sve one moraju da imaju neke stvari koje su zajedničke. Tako da i deltina kultura se menja. Znači, menja se zato što se menjaju vremena u kojima... Dakle, mi danas imamo veliki broj mladih zaposlenih. Ranije nije bilo tako. Deltina kultura, kad sam ja tamo došla, je bila vrlo stroga. I mislim da je postojao razlog za to, a to je bila želja da se Delta tih ranih 90-ih, kad su se privatnim biznisom bavili u ovoj zemlji, ako se sećate, zaista raznorazni likovi, svakakvih profila, svakakvih backgrounda i tako dalje. Mislim da je osnivač Delte želeo da se na neki način izdvoji od svih njih. I zbog toga što je imao respektabilnu karijeru, pre toga i obrazovanje i tako dalje, i onda je on uveo to obavezne kravate, žene, ono obučene. Mi sećate se kako su bile u Delta banci, kako je to izgledalo. I to je zaista po prvi put u to vreme ste mogli da vidite tako nešto. I tu je zaista postojala ta strogoća, svi su bili na vi i tako. Mislim da je to bila velika želja da se Delta izdvoji iz drugih privatnih kompanija gde, mislim, ko je bio tu 90-ih zna kako je to uglavnom izgledalo. Međutim, došlo je vreme da se to menja, mi smo to promenili u velikoj meri. Ono što je ostalo u deltinoj kulturi i što se nikada nije promenilo, to je ta težnja da u svemu mora se bude najbolji. I mi imamo tu devizu, nešto radimo, ili si najbolji ili nemoj da radiš, i to nećemo nikad ni promeniti. Ta velika želja za pobedom i to, ta svest o tome da je znanje jedina stvar na svetu koja će doneti pobedu u poslu. I to je ono što nama je ta krilatica znanje je moć ili znanje je najvažnije, nešto što svaki dan ponavljamo u kompaniji i mislim svi mi to usred noći neko da nas probudi kad nas pita šta je najvažnije, mi svi znamo da kažemo znanje, jer zaista duboko u to verujemo. Znači samo ogromno znanje može donese rezultat, iz neznanja ne može da ispadne ništa. Možete budete najvredniji na svetu, a ako ne znate ništa, džaba, to samo naopako onda još gore. Bolje da kad ne znate ništa budete lenji nego vredniji. Da. Jedna od stvari još koju sam video u onako izjavi vezano za povlačenje gospodina Miškovića je bio jedna od tema kojom će on također da se bavi je selo. Odakle taj fokus baš na selo? Je li to ja njegov lični ili Delte? Ja sam moram da reklamiram njegovu knjigu, morate pročitati ja Tajkun pa ćete tamo da vidite. On je čovjek opsednut time da prvo, mislim, njegova ta neverovatna rešenost da ostane u ovoj zemlji i ranije kad je prodao banku i osiguranje i kad je mogao sebi da kupi ne znam, kuću bilo gde i da živi do kraja života, da se ne osvrne, ta njegova neverovatna rešenost da on bude u Srbiji i da nešto u ovoj zemlji pokloni i vrati je pobedila sve drugo. I mislim da on tako bira i sve svoje saradnike. Mi svi imamo tu jaku želju da ovoj zemlji u kojoj smo mi nastali i postali i zaradili i kreirali sve što smo uradili, mnogo toga vratimo. E, on je opsednut selom, zato što on misli da je srpsko, mislim, misli s pravom da je srpsko selo umrlo, zato što se srpskim selom niko nije bavio kako treba i da je to tužno. Ne zato što svaka zemlja mora da ima selo, nego zato što je Srbija zemlja koja je stvorena za to da ima poljoprivredu i da ljudi na selu trebaju da žive loše. Dobro, a on vidi kako oni žive loše i onda zbog toga što žive loše pređu u grad i rade kao portiri za 200 evra zato što na svojih 5 hektara ne mogu da zarade 200 evra mesečno. I to je za njega najveći problem i to je pitanje koje ga strašno muči. I on je insistirao da mi pre 3 godine pokrenemo taj projekat Naše selo. I evo, videli ste danas, dobili smo veliku nagradu Privredne komore Srbije za najbolju CSR kompaniju u Srbiji, jer mi taj projekat guramo već 2 godine i mi smo dva sela u planinama gore oko Zaječara za 2 godine potpuno transformisali. Potpuno transformisali. Znači, možete i na YouTube da vidite to naše selo, šta smo mi tamo uradili. Tako da to je njegov san. Mi sad biramo nova dva sela za nove 2 godine i tako dalje. Mi planiramo da taj broj sela povećavamo. Njegov san je da ljudi se vrate na zemlju, ali na način, na modern način koji omogućava da
da zapravo i sa malo zemlje možete da zaradite i pristojno živite i da radite nešto što volite i da živite na, u prirodi i na divnom mestu. I da, mislim, za mene je velika sramota da, da Srbija ima poljoprivrednu proizvodnju kako sada ima, a da jedna Holandija sa onoliko malo zemlje otete od mora bude najveći poljoprivredni proizvođač. Što je, mislim, zamislite da Holanđani ili Izraelci koji su pustinju pretvarali u poljoprivrednu zemlju, zamislite da oni imaju ovo što mi imamo. Vojvodinu i onda ostatak Srbije za voće, za povrće. Mislim, to je stvarno velika grehota i mislim da to je inače njegov najveći, o tome priča najstrastvenije, to mu je najveći ono životni cilj da, ovaj, da postane ministar za selo, nego neće niko da ga postavi. Reci mi, šta su neke možda ključne poslovne stvari koje si ti naučila od njega? Pa on, ovaj, mnogo, mislim, stvarno mnogo toga, mnogo toga. Ovaj, to saznanje da u stvari nema granica ako čovjek nešto mnogo jako želi i da to stalno njegovo, mi inače kada usvajamo planove, to je deo koji radimo, što to spada u strategiju, onda on sve ljude vrati nazad i poveća im planove, ne znam, 20%. Onda kažem, predsjedniče, ovo nije realno, oni ušte ne mogu da postignu. On kaže, nema veze. Bolje da oni agresivno planiraju, da se bore, nego tu nešto malo da mi planiraju i onda ništa. I mi, kad onda na kraju godine poredimo te planove, to je mnogo smešno, zato što stvarno on postavi planove koje je nemoguće ispuniti, a ljudi se stvarno tome približe. On kaže, ja sam vam rekao, oni su poginuli da se približe i nikada niko u našoj kompaniji, što je stvarno nevjerovatno, nije ni kažnjen, ni smenjen, niti mu je smanjena plata zato što nije ispunio planove, a vrlo često ne ispunjavaju planove, jer su ti planovi nenormalno visoki. I to je njegova filozofija, da čovjek treba, ono, ne znam da ti ima negdje, da se gađa stalno u, ovaj, u zvezde pa će se pogoditi nešto bliže. E, tako i mi. Onda nas uči da ništa, i ovo kad smo pričali za ananas, da li ćemo to da uđemo, mislim, to je startup pravi, ali to je toliko sad ambiciozno. On je rekao, nemojte vi tu meni da planirate nešto malo. Mora se planira najveći e-commerce u jugoistočnoj Evropi ili ništa. Znači, rekao, morate napraviti Amazon ili nećemo to da radimo. Tako da naučila sam da je biti to, da imate tako visoke planove, u stvari ne treba toga da se čovjek plaši, nego da je to samo onako izazov da probate, da date sve od sebe. I naučila sam to da se greške ne kažnjavaju i to je mnogo lepo. To je jedna od najlepših stvari u Delti, što se greške ne kažnjavaju. Kod nas se kažnjava kad neko nema greške, jer onaj koji ima greške znači da ništa ne radi i taj mi ne treba da radi. A oni što mnogo pokušavaju, imaju velike greške, verujte, oni posle 3-4 velike greške naprave najveći uspeh. Tako da, zato što pokušavaju i što su ohrabreni da pokušavaju. Eto. Šta je možda najveća greška koju si ti napravila i šta si naučila iz nje? Jo, nemam pojma. To da si mi ranije rekao, ja bih razmišljala. Ali sad, mislim, ja toliko grešaka pravim da ne mogu, mislim, da ne mogu da se setim sad jedne. Mislim, to je normalno. Okay. To je normalno. Kad pokušavate radite, grešite non stop. Možda sam imala par puta ozbiljne greške u proceni ljudi koje sam birala, a srećom ta se greška lako ispravi. Okay. Jedno možda još onako teško pitanje. Šta ti možda u profesionalnoj karijeri najteži moment bio? Ne znam. Znači, stvarno ne znam. Ono, jer to je sad to, toliko se stvari izdešavalo. Ja, mislim, ja već imam mnogo godina i mnogo dugo radim. I ne znam, stvarno ne znam. I uvek sam na posao gledala kao na nešto što je veliki izazov i nešto zabavno i nešto što čovjek treba da da celog sebe, ali treba i da uživa. I, ovaj, i svaki put kad mi se desilo da ono ujutru, što kaže predsjednik, kad se ljudi brijaju, ja se ne brijam, ali aj kad perem zube, pošto se ne šminkam, nego perem zube ujutru i ono razmišljam, sad idem na posao. I onda uvek to razmišljam sa osmehom, ja idem sad na posao. Desilo mi se da, na primjer, 7 dana za redom ujutru perem zube i kažem, Bože, što se meni ne ide na posao i što bih ja samo se javila da sam bolesna, kad mi se desilo 8. dan, ja sam dala otkaz. To je to. Mislim da čovjek treba, mislim, to vjerojatno jeste i luksuz, ali čovjek treba da radi ono što voli. Ili makar da voli ono što radi. Ok, Marija, bliži nam se kraju ovaj razgovor, pa da ispoštujemo tvoje vreme. Pitanje koje inače postavljam gostima u serijalu, pa bih hteo ovaj, i tebi da ga postavim onako za završetak razgovora. Da imaš priliku sad sa svim što znaš, da budeš mentorka Mariji iz neke, recimo, 2008. ili tako nešto. Šta bi joj rekla?
Pa rekla bih joj da se opusti, da bude strpljiva i da zna da će stvari doći na svoje mesto. Pošto verujem, svi vi znate kad ste mladi koliko često imate iznad sebe ljude koji su gluplji, koji su gori, koji su sve ono, u svakom smislu nisu dobri kao vi, ali ste mladi, morate trpite i onda dođe u jednom trenutku, dođe taj trenutak da iznad sebe više imate samo bolje od sebe, onda je to mnogo lepo. E, ja bih toh Mari rekli da se ne nervira i da će svi ti što je sad nerviraju jednog dana nestati i da ono, good guys win, to je tako, dobri ljudi uvijek pobede na kraju i stvari legnu na svoje mesto. Ja bi poslušala Marija ta savjet tad. Pa, verovatno da, mislim, pošto sam na kraju poslušala. Strpljenje je jedina stvar koja je na raspolaganju u tom trenutku, ništa drugo. Okay. Marija, hvala ti puno stvarno na odvojenom vremenu. Hvala ti na evo ovih sat vremena gde smo pokušali da izvučemo od tebe što više tih vrednih lekcija koje si skupila kroz svoju bogatu karijeru. Želim ti stvarno puno uspeha i u ovom profesionalnom delu i u ovom sportskom da guraš i dalje. I nadam se da ćemo eto, u nekom trenutku imati priliku možda ovako svi zajedno se vidimo negde uživo, a ne ovako preko ekrana. Hvala tebi, Đorđe, baš mi je lepo bilo. E, Drago mi je nadam se ako je da smo tako. nešto pametno ispričali i da nismo ukrali ljudima sat vremena bez veze. Ne, nismo sigurno. Hvala ti još jednom puno, pozdravljam ti i hvala i svima koji su Hvala. nas pratili. Ćao! Ćao, ćao.